Filip, ono što na sam početku želim to je da čestitam da je u velikoj porodici pirotskih sportova vaterpolo, da tako kažem, ušao na velika vrata. Izgradnjom ovog stadiona, ovog bazena, vi ste krenuli sa decom da radite i eto, stigli do trenutka kada jeste van konkurencije, ali učestvovat ćete u jednom zvaničnom takmičenju. Dakle, vaterpolo od danas, rekao bih, počinje da bude zvaničan pirotski sport. Jeste, baš kao što ste rekli, uspeli smo da eto samo za godinu dana od početka otvaranja ovog objekta stanemo na noge kao klub. Uspeli smo da za godinu dana eto decu uvedemo u priču i u svet vaterpola, našeg najtrofejnijeg sporta. Nešto što je bilo najnovije za njih malo. Vaterpolo je nešto što je najtrofejnije u srpskom sportu i najteži sport na svetu. Meni je drago da imamo veliki broj dece, da taj broj ne jenjava kako radimo i da su eto deca iz treninga u trening, da kažem, i u većem broju i motivisanije da se bavi ovim sportom. Da imate od kategorije? Pa mi smo eto bacili akcenat uglavnom na te mlađe kategorije, to je nama prioritet i to uglavnom oni najmlađi koji će eto da kažem kroz par godina kada prođu tu školu vaterpola do da kažem biti u nekoj konkurenciji da se takmiče. Naravno mi smo zapostavili ovu stariju decu, da kažem deca koja nisu prolazila školu vaterpola, ali imaju eto volju i želju da dolaze da se bave ovim sportom. Da kažem da smo mi evo ove godine uspeli da završimo svu onu brojnu papirologiju koja je neophodna da bi jedan klub i postao član vaterpolo saveza i morao da ima operativnog trenera u vaterpolu i tako dalje i tako dalje i da bi dobio jednostavno dozvolu. Ispunili smo sve u svoju. Tako je, da bi dobio dozvolu za rad. Sve smo to ispunili. Ove godine se takmičimo van konkurencije, što je s jedne strane i bolje. Moći će da kažem da kroz ove utakmice prođu veći broj dece, deca koje i nisu godište koje je ovde predviđeno, ali moći će da budu deo ekipe. Nadam se da ćemo već od narednog nekog takmičenja, već od kupa, ovo je prvenstvo kvalifikacije za prvenstvo Srbije, igrati u konkurenciji. Moram još da kažem da je ovo godište, odnosno kvalifikacioni turnir za godište 2002. i mlađe na nivou regionalnog vaterpolo saveza centralne, južne i zapadne Srbije, da se jedan od kvalifikacionih turnira igra ovde u Pirotu, već sa pobednici, odnosno prva dva mesta, ići će na neki dalji turnir, ali mi smo eto prijavili 2005. godište i mlađe koji će braniti boje naše kluba već početkom juna u Kruševcu. Još dva detalja želim da istaknem. Ovo su klubovi koji uveliko rade. Naša deca će igrajući moći da uče, što je jako bitno, to je jedno. I drugo, Pirot je grad sporta. Pirot je u mnogim sportskim oblastima za sada bio domaćin, organizator i tako dalje. Ovo je još jedan dokaz da možemo. Pa jeste, kažem, sve ovo ne bi uspeli da uradimo bez pomoći i grada i sportskog centra i svih onih ljudi koji jednostavno vole ne samo vaterpolo, nego ceo pirotski sport. Uspeli smo da izgradimo ovu priču, mislim da je interesantno da deca imaju, eto, našla su svoje neko mesto i u društvu, da je bazen upravo dobro mesto za to. Naravno, rezultati će doći sami po sebi, a naše, eto, kažem, da učimo, uče i deca, uče i treneri, učimo svi mi i kako se ponašati na bazenu i kako biti deo jedne ovakve priče. Polako će učiti i gledalci sva ova pravila o vaterpola, ja se nadam da će doći kad naša ekipa igra. Dakle, još jedan sport je, da završim onako, ja sam počeo, postao punopravan, ravnopravan član. Da će eto i Pirot kao i mnogi drugi naši sportovi, kažem i košarkaši i futbaleri imaju stvarno veliku publiku. Mislim da ti, da kažem, navijači treba da budu jedna porodica koja će pomagati svim pirotskim klubovima, bez obzira koji je to sport. I mislim da će, kao i što su uključeni mediji, prate naravno sva ova dešavanja, da je to jako bitno, da će eto i oni obični građani koje možda sport i ne zanima u toj meri doći bar iz neke ovaj dan ulazi u istoriju. Ja se nadam za nekoliko godina da će ove tribine biti pune i da će Pirot igrati državno prvenstvo u onoj jačoj kategoriji. Pa hvala vam na lepim željama i mi se iskreno nadamo. Neka je sa srećom.